Na daskama Atelija 212 premijerno je izvedena predstava NLO. U ovoj drami devet lica iz svih krajeva sveta govore o svom susretu sa vanzemaljcima. Neobično iskustvo imao je i glumac Svetislav Bule Goncić, koji igra u ovoj predstavi budući da je rediteljka, njegova naslednica Isidora Goncić. On je i moj gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Kako ste? Hvala, hvala na pozivu. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. E sada čujemo šta se dešavalo, kako je sve izgledalo, jeste li slušali ćerku? Pa, na početku sam imao malo problema. Jeste, sa autoritetom da se uspostavio. Da bome, ali posle sam shvatio da je otpor uzaludan i slušao sam apsolutno kao i svi glumci. Kako je izgledala saradnja? Kako je to sve izgledalo? Pa da vam kažem, moja ćerka već ima svoj život, svoju karijeru, ona ima preko 30 i nešto godina i dosta predstava iza sebe. I ovo je praktično prvi put da smo radili zajedno i nije nam bilo toliko teško kad se uspostavi ta relacija koja je tako dominantan i kao i svaki reditelj imala je svoj predlog, svoju sliku i mi smo se uklopili u tu sliku. Tekst je sjajan, to je Viripajev koji praktično na jedan delikatan način ispituje duše i ono što živimo, tako da nismo imali u tom smislu mnogo problema. A kako je to sve izgledalo van scene? Jeste li mogli da odvojite posao od privatnog, pa da na porodičnim možda ručkovima izbegnete tu temu? Da, ja sam se uglavnom trudio da to izbegnem kad smo na ručku ili kad smo zajedno, mada to jeste neizbežna tema. Kada se radi predstava, čovek je praktično 24 časa vezan za taj rad, jer je na kraju krajeva rad na predstavi najkreativnije vreme koje se provodi kada se istražuje predstava. I onda nam je u stvari bilo jako, jako lepo. I onda smo zaključili da smo možda trebali i ranije da sarađujemo. Ja sam to dosta vešto izbegavao, jer sam prilično lenj u stvari. Samo zbog lenjosti ste izbegavali? Pa da, da. Nešto nisam baš zapeo da radim. Jeste li vi zadovoljni reakcijom publike i komentarima? Da, to jeste vrlo interesantno. Predstava koja je praktično u strukturi nije linearna, onako monološki je strukturirana, je vrlo zahtevna u stvari za rad. Međutim, kažem, Viripajev je sjajan pisac, Isidora je to lepo dramaturški sa svojim saradnicima uobličila. I onda imamo jako dobar odziv publike i radujemo se, svi učesnici, svi mi glumci koji učestvujemo, radujemo se budućim izvođenjima, da. Da kažemo još nešto o predstavi. Devet lica priča svoje iskustva sa vanzemaljcima. Šta kažu, kakve su im priče i kakvo iskustvo je imao vaš lik? Jeste li možda privatno vi imali neko iskustvo sa vanzemaljcima? Da li verujete uopšte privatno u vanzemaljce? Pa da vam kažem, verujem. I koliko je bitno, da li veruje glumac ili ne veruje? Da, pa to je u stvari, to je to što je glavno i o čemu Viripajev priča, da li postoji nešto, da li se nešto zaista dogodilo ili je pitanje našeg doživljaja, je li tako, i šta je u stvari realno. Tako da se svi mi na neki način preispitujemo svako iz svog ugla i dela karaktera koji predstavlja, u stvari pita šta je. Tako da daje i publici priliku da se možda suoči sa nekim svojim sumnjama i razmišljanjima. A kako se ko susreo i da li se susreo sa vanzemaljcima, treba videti na samoj predstavi. Jesu li među nama? Tu su. Tu su. Tu su, ne mrdaju. Ovo piše u opisu predstave. Pozorište u osnovi ostaje susret sa nama samima, ali pošto je lakše putovati svemirom nego pronaći put do sebe, drama NLO vodi nas kroz kosmos naših nemira, predstavljajući pitanja koja su u suštini veća od života. Šta je stvarnost, a šta je iluzija? Jel se slažete sa ovim da je lakše putovati svemirom nego pronaći put do sebe? Pa ja mislim da u ovim, na sam Uskrs, kada pričamo o toj temi, da ako pričamo na jedan metaforički način, mislim da je u stvari ovaj praznik nekako i jeste, evo ovo što ste pročitali, možda i jeste pitanje koje se metaforički postavlja ispred svih nas, a to jeste pitanje kako pronaći sebe i na kraju krajeva pronaći nekog novog sebe, jel tako, ostaviti za sebe onog starog i sa čime se sve suočavamo u dužini samog života i kako čovek kasnije zaokruži svoju ličnost. Tako da mislim, sva ta pitanja jesu, zato je Viripajev izuzetan pisac. I na jedan vrlo interesantan način nam je dao mogućnost da se preispitamo gde lakše putujemo, kroz sebe ili kroz kosmos. Na čemu još radite? Radite na još nečemu? Radite sigurno?
Pa ja radim zato što sam... Veoma sam uposlen u Narodnom pozorištu i tamo je vrlo interesantno i zanimljivo. Eto, tamo spremamo isto više interesantnih komada. Imali smo i Selenića sada na sceni posle 30 godina. Imali smo i jedan, Tanja Mandić je radila jedan izuzetan modern komad poljskog jednog pisca, naš razred. Spremamo nešto i u operi, spremamo Falstafa, jednu interesantnu priču, takođe u ispitivanju unutrašnjeg i te refleksije životne, fals,